Marija, sad se čujemo, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Mi smo u dvorištu škole 8. septembar, čuo sam od starijih, kaže, škola nikad nije izgledala lepše, čak ni 1961. godine kad je sagrađena, dobila je novo ruho. Sa nama je direktorka Olgica Najdanović, nećemo o detaljima jer jednostavno to nije u nadležnosti škole, već lokalne samouprave, ali direktorka, najpred dobro jutro, dobrodošli u naš program. Dobro jutro vama i sugrađanima Pirota. Ovaj deo škole koji je završen izgleda prelepo, samo da kažemo da ovim nije potpuno završena rekonstrukcija, nećemo o detaljima. Da, škola izgleda prelepo kao što vidite i s polja i iznutra, nastava i sve ostale aktivnosti koje imamo se odvijaju normalno. Hoćete da pričamo o takmičenjima, o bilo čemu? Naravno, naravno, naravno. Samo još jedno pitanje, iskustva grejanja na biomasu, kako je bilo grejanje jedno od četiri škole, taj pilot projekat je uspešno realizovan, je li bilo problema s grejanjem, ide leto da tu stavimo tačku? Problema sa grejanjem nije bilo nikakvih, škola nikada nije bila toplija i nikada nam nije bilo bolje nego ove godine. Pozitivne iskustva. Ajmo o aktuelnom trenutku, 8. septembar, uvek jedna od najuspešnijih škola, sjajna deca, kako stoje stvari? Pa mi se stvarno trudimo, nastavno osoblje i kompletno osoblje škole se trudimo da deci obezbedimo izuzetne uslove za obrazovanje i za vaspitanje. Trudimo se da ugled škole bude sve bolji i bolji i ja sam sigurna da roditelji to prepoznaju. Upis je u toku, upis za prvi razred i mi smo jako zadovoljni dosadašnjim odazivom roditelja i učenika za prvi razred. Koja je procedura, dokle to traje, kako idu stvari oko upisa? Upis traje do kraja juna, mada naravno da svako dete može da se upiše i u avgustu mesecu, pa čak i u septembru kada krene školska godina. Svako dete je dobrodošlo i u našu, kao i sve ostale škole. Da li je kao i prethodnih godina, đaci sami biraju? Znam da vi nikad niste imali problema s brojem đaka i s brojem odeljenja. Nismo imali problema, ali stoji jedna objektivna činjenica, to je pad nataliteta. Roditelji imaju mogućnosti sada da odaberu školu koju oni žele. Kada govorimo o tim takmičenjima, šta je ono što možete onako da se pohvalite, čime to možete da se pohvalite? Takmičenja još uvek nisu u potpunosti završena, pre svega mislim na državna takmičenja. Škola 8. septembar godinama, to sve znaju, ulaže izuzetne napore za talentovane učenike iz svih nastavnih predmeta. Završeno je državno takmičenje iz matematike i možemo da se pohvalimo jednom drugom, jednom trećom nagradom i tri naša učenika su osvojilo pohvale. Sada za vikend sutra je državno takmičenje iz fizike. Iz naše škole ide pet učenika i ja se nadam da će kao i prošle godine doneti našem gradu medalje. Inače, ukupno 42 učenika do sada iz naše škole idu na državna takmičenja iz skoro svih predmeta, iz matematike, fizike, informatike, istorije, geografije, biologije, tehničkog i informatičkog obrazovanja, šaha i svih predmeta, a sada su ostala još dva okružna takmičenja, to je srpski jezik i geografija. Čekamo i tu rezultate i ja sam sigurna da će iz tih predmeta biti naših učenika koji će biti na državnom takmičenju. Zaista lepe informacije, znam da se stalno radi, profesori, nastavni kadar, stalna edukacija, seminari, bilo je i bit će još toga, pretpostavljam. Da, da, naravno da je usavršavanje, stručno usavršavanje nastavnika uslov i preduslov za bolju, savremeniju nastavu i nastavu koja je bliža učenicima, tako da ćemo sa tim nastaviti i dalje. Ono po čemu se takođe izdvajate, školski list, osmica, na kraju i u digitalnoj formi, pretpostavljam da si tu sprema nešto novo. Da, izašao je naš školski list sada na polugođu, izaći će i na kraju školske godine. To je nešto što je takođe naša novinarska sekcija radi izuzetno dobro. Ja mislim da su građani već informisani, ali u okviru konkursa kleta novog logosa i freske, učenici naše škole, učenici 4. i 5. su sa nastavnicom Ivanom Bojkić, profesorkom engleskog jezika, na konkursu Moja škola snova dobili drugu nagradu na nivou države.
to, imali još neke novine? Još neke novine, pa puno toga. Upravo je tek završena tematska nedelja na temu Čuvajmo našu planetu i još mnogo, mnogo aktivnosti. Dobro, ja vam želim da se ova rekonstrukcija što pre završi, da zaista ova škola dobije u potpunosti novo ruho. Marija, eto, ovo je bilo sve za prvo uključenje ovog jutra.